najbolji back to school parfemi. Idemo. Ćao parfemičari moji, dobrodošli u video i dobrodošli u klip koji bukvalno prvi put radim u životu, to je Back to School parfemi, samo što će ovo biti toliko dominantna i ultimativna lista da će imati ultra jeftine parfeme, ali će imati one malo skuplje za ove srednjoškolci koji su sada već četvrte godine, pa mogu da tu budu malo i elegantni i skuplje priče, ali pre toga ostavite mi like, subscribe, zapratite me na Instagramu i TikToku, učlanite se u moju grupu na Facebooku i podržite me sada već, ponavljam se, rekao sam dok ne izađu nova dva pričeću stalno, kupujno haos parfema, bočice mi travela. Evo su ovde. I da ostavite sub da što prestignemo do 50k, da prebacimo 50k ovde na YouTube-u. I uz to možete da ostavite super tanki, super chat, super sticker. I kad smo se sve dogovorili, ajmo na parfeme. Ajmo da krenemo od ovih malo iole i skupljih parfema. Krenut ćemo, nećemo mnogo pričati, samo ću reći da li su zavodnički seksi, kakvi su i to je to. Jedan od najseksi zavodničkih parfema jeste parfem od kuće Jovoi. Parfem se zove Remember Me i ovo je po meni idealna priča za nekog momka koja je četvrta godina srednje škole, da miriš onako krajnje seksi, ultra dopaljivo, urbano, moderno i parfem na koji nijedna devojka bukvalno neće ostati imuna, jer je parfem stvarno čista seksoća i jedan od najboljih parfema od ove kuće. Ekanti su kod mene, cela boca Duro Parfumere, tako da pravi seks u boci, to je Jovoi Remember Me. A sada za sve, mogu da kažem slobodno i dame, ali za one koji vole da nose pravi unisex parfem, Giardini di Toscano Bianco Latte, jedan od najpopularnijih parfema danas, to jest, ajde makar da kažem, ove godine, parfum koji miriše na mleko, na kokoskr, na karamelu, jedan od najestivnijih gurmanskih parfema, taman idealan za jesen i za sve te temperature koje nosi jesen, i ovo je nešto što je svakako za bilo je srednja školica, treća, četvrta godina, tako da može da se nosi bez problema. I ovo je već jeftini dosta parfem od prethodnog, prethodni je oko 18.000, ovo je već na oko 12, tako nešto, tako da u grupi može da se nađe manje, a ako ne, to svi dekanti su dostupni kod mene, tako da mleko, kokos, karamela, ko voli, idealno za neku malo drugačiju priču, da ne nosimo stalno Dior Sauvage, Blue de Chanel i ostale stvari u školi, tako da malo čisto da promenimo priču. Giardini di Toscana Bianco Latte. A sada jedan od onih parfema koji mogu da se nose za te back to school i žurkice i tako te provode, u pitanju parfum od kuće Paco Rabanne, parfum se zove Phantom, ali parfum verzija. Jedan od najboljih clubbing parfema generalno, što je dobra sprayer, i onako tipično tinejdžerski, mladalaški parfem, ultra popularan, ultra moderan, stvarno seksi, dopaljiv miris, blago sladak, zavodnički parfem, tako je za nešto pravljeno da miriše, da se nosi, da bude toliki zvijezda što se tiče tog momenta back to school jeste. Ovaj parfem traje odlično, traje dugo i prethodna dva parfema traju preko 8 sati, ovaj čak traje možda i malo duže od njih, ali ovaj parfem bi izdvojio za taj clubbing moment. Paco Rabanne Phantom parfum. Sada parfum koji hajpujem u zadnje vreme, to je parfum od kuće Montali, parfum se zove Holy Neroli. Ovaj parfum je ultra jak, ali ultra svež, znači Neroli pravi onako muževni muški parfum i ko voli da dominira svežinom, ovde čak možda malo i za ozbiljnije persone, ali može da se nosi i u školi zato što je svež, čist, traje dva dana, perfektan, nenormalno potentan i parfum koji eto košta 9200 dinara na prodajeparfema.rs za 100 ml. Tako da ko voli sveže, čisto, a da miriše nenormalno jako, i ovo je najjači parfem na listi u smislu performansi, ovo je onda parfem za njega, što me nervira ovo njihovo tu. Montale, Holy Neroli. Idemo i dalje sa još jeftinim varijantama, to je deo ovaj parfem da ne prođe za back to school, iako ga nose one originalne verzije, da to je DPI parfum, ja preporučujem Versace Eros Flame, po mene ako želiš da mirišeš ili sveže, začinjeno i onako malo više slađi u odnosu na Eros originalni. Ovo je pravi parfum za tebe, izašao je novi Eros Energy, imao sam priliku da ga probam ekskluzivno i to je neki Aventus Cologne sa dosta citrusa. Perfektan miris u tom nekom smislu, ko nije dublji malo u svijetu parfema. Ovo miris je toliko zavodnički i drugačiji, onako baš je onako izazovan, hodajući izazov ko nosi ovaj parfum, bukvalno će postati to sveže, ali sa mahunama tonki malo začina, ovaj parfum je idealan za back to school, idealan za jesen i za zimu. Versace Eros
Lost Flame. Sada, najčistiji damski parfem, najlepši damski parfem koji može na jedna dama, treća, četvrta godina srednje škole, da nosi jeste parfem koji dolazi od Astarta Parfums kući, parfem se zove Love. Ovo je parfem koji je inspirisan Killian Love Don't Be Shy parfemom, najmagičniji parfem sa ove liste što se tiče pripadnica ženskog pola. I sve ove parfeme sa startuparfums.rs sajta su idealni za vas, za osnovci i za srednjoškolce. Zašto? Zato što ukoliko poručite parfeme na tom sajtu uz moj kod parfemicar, tamo i vidjet ćete gde da unesete, ostvarit ćete 10% popusta na svaku porudžbinu uz besplatnu poštarinu. Tako da vam se ovo najviše isplati i ovo je jedan od najboljih klonova tog parfema, možda i jedini, miriše fantastično, cvetno, baršunasto, raskošno. Tako da, ukoliko želiš da budeš sutradan i kraljica mature, nosit ćeš ovaj parfem. Astarta Parfums Love. Ako želiš da budeš najpopularniji lik u grupi, nosit ćeš isto Astarta Parfums, samo se ovaj parfem zove Passion, to je direktan klon, to je inspiracija Kirke parfema, bez one glupe i mučne sintetike. Možda i najlepši Kirkeov klon, da kažem. Lep, baršunast, cvetan, savodnički, seksi, odlično radi, odlično traje i po meni ovo je baš onako za tinejdžera nešto najbolje što može da nosi, a da bude toliko popularan i modern. Miris, kao što rekao, parfemicar, 10% popusta i besplatna poštarina za bilo šta što se naruči da starta Parfums. I imam još jedan od njih, ako želiš da budeš onako glavni bajic u društvu, nosit ćeš Astarta Parfums Passion. I morao sam da izdvojim jedan Astarta Parfums parfum koji je onako najmuževni, najotmeni i daleko, daleko zbiljniji nego za taj uzras osnovne i srednje škola, ali ovo može negde da se iznese jer je ovde sada izbačena ta nota prljavog dodira kože, Astarta Parfums Fabulous, klon, direktan klon, inspiracija Tom Ford fucking Fabulous parfema, jako muževan, jako nosiv, jako zavodnički, jako ozbiljan, tako da ko želi da bude onako mnogo veći nivo u tom nekom smislu, a i da ima onu stvar da proba da iznese ovakvu priču, nosit će ovaj parfem. Još jednom ponavljam, parfemicar, 10% popusta i besplatna poštarina na svih 10 parfema koji imaju na svom sajtu. To bi bio Astarta Parfums Fabulous. I ostalo su još dva parfema, jedan od nek parfema za sve one koji vole taj buzi moment, koji vole malo taj alkoholni prizvuk u parfemu, replika Maison Margiela, replika Dress Club. Ovo je kombinacija ruma, konjaka, viskija, tako tog nekog momenta u parfemu, to je toliko ko vam piće samo prenešen u parfem i ovo je za back to school, ali onaj back to school klip koji će izađi tek u decembru, to je januar kada se vraća u školi jer je ovo tipičan zimski parfem, ali zbog svoje i jačine i svežine i tog miksa buzi fazona u ovom parfemu prema meni isto idealan za jesen jer će se tu malo veću temperaturu raditi nenormalno dobro. Ko želi, priznaje, ok, ovdje je velika većina parfema bila za treću i četvrtu godinu srednje škole, ali eto, ko želi da se totalno istakne i da krene već jako mlad u te neke vode, onda je ovo pravi parfem za njega. Maison Margiela, replika Jazz Club. Kako da ovaj klip prođe bez parfema koji je obeležio dekade i dekade i koji je idealan za osnovnu školu od 5. do 8. razreda i za srednju školu, kad god može da se nosi u bilo kom uzrastu, tom mlađem parfem od kuće Jop i parfem se zove Jopom. Jedan od najseksiji, najzavodljivijih i najlepših parfema koji mogu da pristanu nekoj mladoj osobi, nekom klincu, da kažem, nekom tinejdžeru, to jeste ovaj parfem. Miriše slatko, miriše zavodnički, miriše prelepo. Jednostavno, lep parfem ako želite da mirišete izvan tog dela svežeg i čistog. Ovo je toliko, ne toliko slatko, ali taj sladak moment čini ovaj parfem toliko neodoljivim i prijatnim za okolinu, tako da ovo je nešto najlepše, najbolje što ćete nositi ikad, a da platite toliko malo. To bi bio Jop, on oda toalet provezi. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Ovaj back to school je bio baš onako turbulentan u smislu kvaliteta ovih parfema i liste, tako da vas ja negde ovim klipom, vas mlade ljude, teram na izazov i na neke veće lestvice, da istražujete, da probate i da vidite da li možete da nosite neke parfeme i da li ste za ovaj ludački parfemski svet. Tako ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Pišite u komentarima šta vi volite da nosite od ovog miksa i šta bi promenili, dodali ili izbacili. To je bilo to za ovaj klip. Ljubim vas, vaš brat, i vidimo se sljedećem klipu. Ćao!